Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo u današnjem klipu da vam pokažem najsavremeniju mašinu za pranje vozila. Sad sam nabavio ovu savremenu mašinu koju znači ne treba ručno ono da napumpate pritisak da bi mogli da perete auto, a ne treba vam ni struja, mislim, ovo 220 V. A pogledajte. Samo ovdje uključite punjač kad se baterija isprazni i onda, slušaj sad, sad će da je probamo. Prvo ima ono grubo pranje, samo da se skine prljavština, a poslije da vidite kako ide fino pranje, pa onda na kraju ispiranje. Sad će da probamo da operemo ovu gumu. Pogledajte ovdje što ima dugme. Tu se pojačava pritisak i smanjuje. Sad ćete vidjeti. Pa i sad. Ovo je pomalo. Slušaj mašina. Smanjimo malo. Neko stoji pa će posle fino pranje da je baš operemo da bude ko novo. Više sad će da krenemo u rendžu da operemo pošto on baš prljav. Prvo idemo, znači grubo pranje. Smanjimo gas malo. Sad će malo pojačamo. Sad će pređemo, znači, ovaj najprljaviji deo, pa će posle da vidimo da li još nešto će da peremo ili ne. Uglavnom, najbitnije je ovo ovde. Dobro. Sad će da promenimo ovaj nastavak za sljedeće pranje. Sad ide fino pranje. A šta mu radi? Ovo samo okrenete kad hoćete iznutra da perete, gdje ne može da priđe. A, pa i sad. I sad imamo ispiranje. Sad ćete vidjeti kakav deo imam za ispiranje. Čudo neviđeno. Dvostruko ispiranje. Sad ćete vidjeti šta radi. Sad ćemo damo gas. Slušaj ga. Sija se rendža. Daj malo iznutra. A kako pere šoferku. Strašna mašina je. Par hiljada evra vredi. E sad idemo od ozgodi, speremo. Gledaj, kao da nije ni prano. To je.
Dobre. To je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao.